čekamo još? Vrlo revnosno, ona nikad ne izostaje. Pa dar, revnosna je, ali znate kako je kad neko ima teških briga u kući? Ni do čega mu nije. Ima ih svako od nas. To je istina, ali ima briga i briga. Znate već kako je kad nastupe nesporazumi u braku? Govorite li vi o gospođi Spasić? To bi bilo nemoguće. To je dugogodišnji brak. Gospođa Spasić je jedna primerno čestita žena. Gospodin je ozbiljan trgovac, plivaju u izobilju i bogatstvu. Pa da nije toga bogatstva, zar bi gospođu Spasić birali uprave raznih udruženja? To vi, gospođo, izvolite ponoviti kad je gospođa prisutna. Ja to samo kažem, više onako u drevi. Prosto ne mogu da dođem k sebi. Ja sam uvek bila u uverenju da je to vrlo srećan brak. Pa da, sreća, ne može se reći da nije sreća. Ali dešava se to i u srećnim brakovima. Ali recite vi nama, u čemu je stvar? Ja mislim, gospođe, ono što se među nama govori, je to među nama i ostane. Razumete. Pravo da vam kažem i nemam šta da vam kažem. U sredi je neka manikirka tako nešto. Kažu, ali nemojte molim vas primiti kao pouzdano. Kažu da se gospođa Spasićka čak i lično začunala se tom manikirkom. Da nije moguće. A, ja u to verujem. Sivota žena. Da mi to ne kažete vi, gospođo Petrović, ja prosto ne bih verovala. Eto, to vam je najnovija preistorička senzacija. A kak se to da ne znate ništa o gospođi Mirkovićki, a to je kudinka modovija stvar. Desila se prekjuče. Ne znamo, šta se desilo? Nju je muž sasvim napustio i selio iz kuće. Da šta kažete? Ko mi to rekao? Ko mi to rekao? Je li povodnji, gospođo, malo biskvita? Ne, hvala. Dobar dan, želim. Izvinite, ja malo zadocila. Pa i niste. Znate kako je da čovjek ima vazdan briga? Znamo da Boga, niko mi ne zamera vaša situacija. Kakva situacija? Ah, nisam ja zadocila zbog situacije, nego zbog krojačice. Ah, pa da, odnosno to je nova haljina. Ovog trenutka sam je obukla. Ovo je odista nešto osobno, što tako neobično. I kako vam dobro stoji? Pravili ste kod Laure? Kišobran koji naročito pristao uz toalet. A, nisam ga uzela zbog toalete, nego zbog manikirke. Kako zbog manikirke? Pa onaj stari sam razbila njena leđa. Dakle, istina. Pa čule smo kao nešto, ali nismo verovale. A šta ima Kobajagi tu da ne verujete? Mi smo vas tako žalile. Šta imate mene da žalite? Nije na mojim leđima razbijen suncobran. Žalili smo vas što vam se to desilo, te neprijatnosti, bol, pa onda taj odnos u kući. Kakav odnos? A, ne. Pa a znate li, molim vas, šta mi on kaže? Nisam ja kriv, i mene je pustila po sednicama raznih udruženja. To je običan izgovor svih neispravnih muževa. Da, gospodi smetaju naše sednice koje mi držimo danju, a traži i zahtevaju da mi podnosimo sednice koje oni gotovo uvek drže noću. Uostalom, znate li čime se ja u ovom trenutku tešim? Pa isto sa strpljenjem. Da kakvo strpljenje? Koga je strpljenje utešilo? Tešim se time što ima i gorih slučajeva. Dok je na mome pragu samo petao za kukurekao, dotle su mome susetu medvedi urali. To će biti kod one mlade gospođe, vaše susjedke, gospođe Živković. Pa kod nje da bome. Pa jeste, Boga mi, tuckalo se mnogo. Da bome. Pravo da vam kažem, o toj se stvari već na sve strane javno govorilo. I ceo svet se čudio da tu muž ne vidi. E pa eto, video je sad i to rođenim svojim očima video. Šta je video? Znate koji će... Govorite za Boga, govorite. Ne znam, ništa ne znam. Da kako ne znate, govorite za Boga što nas mučite. Pa eto, brate. Ali, saznat ćemo već. Zamolila sam gospođu Mirković. Ona je dobra sa njima. A zamolila sam da odem Kobajagi u posjetu. I dala sam im vašega telefona da mi izresi. Pa ti ja znam. Ovo će vam aferi izneto čitati u novinama. Pa razumete. Da pređemo na dnevni red. Gospođo Sušić, jeste li izradili zapisnik od prošle sednice? Nisam. Zašto, za Boga? Pa, kako da vam kažem, nisam imala šta da zapišem. Mi prošle sedmice ništa nismo rešavali. Cele sedmice smo govorili o raznim novostima, pa nisam valjda mogla to da zapišem. Bolje recite, nije stigao muž da vam zapiše zapisnik, jer gospođi muž sastavlja zapisnike sedmice. Ako mi pomate, zašto da ne? Oni da pomaže meni, nego kako ima nike. A vi to onako? Ne mislim ja na Ne vas. to na koga? Ali ne, Mari, osjetit će manikika i vaše mužu, napraćite i vi na ne. Ali gospođi, za Boga, ostavite ta bezučena objašnjenja. Čita kodu, ja sam uzbuđena. Gospođo Petrović, budite ljubazni pa navičitite
molbe. Molilac Milisav Vićentijević, ostao bez posla, bolestan, 2 dece, moli za pomoć. Naše udruženje za Boga ne deli pomoć. To nije naša zadaća. Uputite molioc opštini. Vasilija Jovanović, udova, stara 73 godine, nema ni otkuda izdržavanje, moli za pomoć. Opet, neka se niz molbi, sve su takve prirode. Mi bismo morali doneti jednu načelnu odluku po tim molbama, jer ne možemo se pod svake pojedine zadržavati i rešavati. Ja bih vas molila, dakle, da stavimo na diskusiju pitanje. Hoćemo li uopšte davati pomoć ili nećemo? Gospođa Arsić ima reći. Poštovane gospođe, pravila naša jasno određuju zadaće našeg udruženja. Mi smo priznali porodicu kao osnovu društvenog poretka. Osjećajući da će jednog dana biti nemoćna da nosi stranu društvenog poretka, mi smo se stavili i osnovali udruženje koje je pravila zadaće našeg poretka. Ali gospođo Petrović, i o tom načinu gospođe čitave gospođe nešto slušati. Eto, molim vas, sad posvetite se javnim poslovima i budite javna radnica kod onako smotanih muževa. Takvi su svi. Molim vas lepo, uznemirava me ovde na sednici, uznemirava upravo i sve vas, prekida mi reč i zašto? Ja mislim ono kuća gori, a ono gaće. Hvala Bogu, jasno bi mi bilo. Marin, ja što on gunđa. Najzad, muž jeste zato da gunđa. Ali ne ume da se spomogne što kaže gospođa Arsić. Ostavim ja lepo večeru u kredencu i kažem mu. Stojane, ja izvesno neću stići da dođem na večeru. Evo ti viljuška, evo nož, evo hleb, evo tanjir, evo i sve drugo što treba. Jao, slatka moja, treba samo doći pa vidjeti šta je taj kadar napraviti. Umasti sto, pa čak i stoličete misliti kako sve to izgleda. Kad sam jednom našla sarmu na parketu i ovoliku masku mrnju na zidu, a i moje fotografije. Naljutio se gospodin su sarme bile preslane, pa krađao sa mnom moju fotografiju. Gospođe! Mene se čini da smo se udaljili od predmeta diskusije. Pa da, zamogla je, još nisam svršila reč. Molim, izvolite. Rekla sam dakle, poštovane gospođe, da je naš žena ili skraćeno uješ. Emancipacija isključuje tradiciju, a tradicija, to je naša osnova. Prema tome, to uješ pre bi odgovaralo našim zadaćama kada bi se protumačilo kao udruženje jugoslovenskih etničkih žena. Ja, pravo da vam kažem, kad me ko zapita šta znači to uješ, objašnjavam uvek da to znači udruženje jugoslovenskih energičnih žena. Tradicija, etika, to je naša osnova i prema tome naše udruženje ne može biti materijalna pomoć. I prema tome ja mislim, pa to je užasno, nemoguće govoriti kad vas svaki put nešto izbije iz koncepta i to će opet biti kako muž. Ko? Gospođa Spasić? Da, ovdje izvolite. Ah, vi ste. Dakle? Da nije moguće? Dakle, sušta istina. Baš vam hvala što ste bili ljubazni da me izvestite. Velika vam hvala. Šta je bilo? Sve onako kako sam vam kazala. Sve. Sukob, suze, šamaranje, pokušajem ubistva, još više nešto. Šta? Gospođa Mirković mi javlja da je mlada gospođa Živković pre 10 minuta sa 6 kufera svojih toaleta. Ako je po volji, možemo nastaviti rad. Pa hoću li ja najzad svršiti reč? Molim, izvolite. Rekla sam dakle, poštovane gospođe, da je našem udruženju glavna zadaća da zaštiti porodicu. Poštovane gospođe, ja ću biti veoma kratka jer sam već toliko puta prekidana da sam izgubila svaku vezu sa idejom koju sam htjela da izgubim. Pa molim vas lepo, gospođo predsjednice,
Je li na dnevnom redu afera gospođe Živković ili ove molbe o kojima se diskutuje? Molbe, razume se. E pa dok ja ovde govorim o molbama, dokle gospođe članice govori o aferi gospođe Živković, a mene i ne slušaju. Molim gospođe članice da svojim privatnim razgovorima ne ometaju dnevni red i da saslušaju govornicu. Uostalom, draga gospođa, Jedini isti govor svake sedmice. Ta vaša porodica i etika je od ovde mi došla. Boga mi vam kažem. Počela sam da sanjam i porodicu i etiku. Ja vas molim, gospođo, uzmite me u zaštitu. I što je najlepše, ja mislim da taj govor koji nam držite svake sedmice niste vi ni napisali. Napisao vam možda ko drugi, a vi samo naučili napamet. To nije istina, to je uvreda, to je kleveta. Malo kolske vode poslalo i pređemo preko ovog nemilog događaja na dnevni red. Gospođa, mada gospođa Arsić nije završila svoju reč i jasno se vidi da bi njen završen bio da bi u principu trebalo dati sve mogućne za materijalnu pomoć. Ne, ja nisam da sve te molbe tako gomili odbijemo, već polako, jednu po jednu. Nije tako! Nije tako! Gospođe, molim se mir. Glasat ćemo, pa kako bude većina odlučila. Ko je za to da se svaka pojedina molba čita, neka digne ruku. Sad ko je protiv, neka digne ruku. Sve su takve da se svaka pojedina molba čita. Gospođa Sušić je digla 2 ruke. Ali ne, za Boga, ja sam dugom rukom samo nameštala kosu. Pa onda gospođa Arsić nije glasala. Pa nećemo valjda radi to uznemiravati. Slušajte, pratite događaj u svetu i nije vam nepoznat tragični događaj koji se nedavno desio u državi Mandžukov. Tamo je hrišćanski general Čung Čang Huj izvršio pohod i preko 1000 porodica ostavio bez svojih hranitelja. Te su porodice tako izložene problemu i odgovarat se potpuno našim zadaćama im naše društvo da ukaže pomoć. Zašto duhani? Pa zato što je taj Čung koji izvršio pohod hrišćanski general. Ali ne, za Boga. Priredili bismo jedan običan koncert samo s izuzetno bogatim programom kako bismo privukli što veći broj posetilaca. Prihvatate li, gospođo, ovaj moj predlog? Prihvatam. Na zdravlje. Unesite odluku u zapisnik. A sada vas molim da saslušate još jedan predlog. 14. idućeg meseca održat će se u Barceloni Međunarodni kongres društva za suzbijanje tuberkuloze. Ja mislim, gospođe, da bi sasvim opušteno bilo da i mi pošaljemo jednu izaslanicu na taj kongres. Eto ti sad, kakve veze imamo mi sa tuberkulozom? Ja mislim, gospođe Dina, na zdravlje je osnova porodice. Bez zdravlja nema porodice. Vi znate kako naša sirotinja pati od tuberkuloze i mi se tim pitanjem moramo pozabaviti ako hoćemo da podržimo porodicu. Prema tome, mislim da bi sasvim opravdano bilo da i mi pošaljemo jednu zaslanicu na taj kongres. Ja bi, kao i zaslanicu, predložila... Ja vas molim, gospođo, da ovom prilikom izaberete mene za izaslanicu. Ju, pa vas prođe nesvest. Šta ste ovi marveni? Moj muž je veterinar, gospođo. Pa to nije šija nego vrat. Ali kad je tako, da svaka sebe može da kandiduje, onda ja predlažem da mene izaberete za izaslanicu. Ali samo ga, gospođo, pa vi ne znate ni reći, Francuska. A vi ga znate. Znam bar da se potpišem, znam da pročitam adresu, znam da pročitam javnicam anketu i znam da pročitam pozorišnu listu na svečanoj predstavi. E, to vam mnogo vredi. A vi ne znate ni toliko. Pa eto, brate! Ali vidim ni šta će mi da znam. Na tim međunarodnim kongresima obično ih ni polovina ne zna francuski, a na posledku ja neću da držim govor o etici. Šta se njih tiče naša etika? Ja vas molim, gospođo, uzmite me u zaštitu. Ama nije to zbog vas. Je to samo na izleti, a za bankete i izlete treba bome imati toalete. Sećate li se, gospođo Živanović, one moje haljine, 400 dinara metar. Pa onda one plave. Ja je zovem premijerska haljina. Imam čak i kosu za plažu. Ali šta vatre da vam ređam? Svi znate moja toalete i onda priznat ćete da niko ne bi mogao voditi samo stvari toaletina. A nije glavna stvar ni vaša etika.
Gospođo, ja to više neću, ja to ne mogu, Nemojte samo da padnete u nesvest. Jes, Boga mi sad mi pade na pamet. Pa vama se može desiti da padete u nesvest samo na kongresu. Drugo je to ovde kod nas u otadžbini. Ali i tamo, to bi bila međunarodna nesvest. Tamo su ljudi razine, nikome ne vide. I ju, jel to vi meni? Gospođe, molim vas, za mir. Glasat ćemo pa kako bude većina odlučila. Ko je za to da gospođa Spasić bude delegatkinja? Sve su za to. Vi, gospođo, i sami uviđate da su sve za gospođu Spasić. Pa da, gospođa Spasić ima uvek većinu za sebe. Pa šta hoćete najzad? Sve ste se izređale koji za članice po raznim priredbama i kongresima. Sve! Kosova i Metohije i Jugoslavije u uvodnom izlaganju utihne gromka i vesela izviđačka pesma. Zatim su svi prisutni minutom ćutanja odali poštu pripadnicima MUP-a i Vojske Jugoslavije koji su izgubili živote u napadima terorističkih bandi. Na Skupštini su razmotrene i sumirane sve aktivnosti Saveza izviđača Kosmeta u proteklom 4-godišnjem periodu. Na Kosovu i Metohiji radi 5 odreda sa oko 1000 članova. Svi oni dali su veliki doprinos afirmaciji i razvoju Saveza izviđača Republike Srbije i Jugoslavije. Planovi ovog saveza usmjereni su na jačanje postojećih, formiranje novih izviđačkih odreda, kao i napore za bolje finansiranje izviđačkih fondova. Starešina Saveza izviđača Kosmeta i u narednom 4-godišnjem periodu biće Jugoslav Vasiljević. Za zamjenika je izabran Čedomir Arsić, inače starešina odreda izviđača Branislav Nušić. Za članski Božur, a za člana izvršnog biroa u Savezu izviđača Jugoslavije Nikolaj Knežević. Povodom 85 godina Saveza izviđača Jugoslavije tom prilikom uručeni su zlatne, srebrne i bronzane povelje i plakete istaknutim članovima i odredima ovog saveza. Učenici osnovne škole Branko Radičević kao domaćini priredili su bogat kulturno-umetnički program. A osnovna muzička škola